I sada, pitanje samo, da li mi hoćemo da pravimo državu Srbiju kao državu pojedinaca koji su srećni ili nećemo? Sada, koliko ja znam, Milica cenzus nije prešla, tako da ona iza sebe nema glasača. Zato što si glasao za Dveri. Ja glasao za... da. Jesa. Priznajem. Šta će Boška? Boška je zgodan. E. Da se opet vratimo jel, na temu, a ne na Boška. Zato će Maca sledeći put Maza glasati za mene sledeći put. Pa, Maza... Pa ti si lepa devojka, zašto ne? Da. Samo malo da promeniš. Vidite kako se na kraju sve to složi. Sve, eto, za glasove.